neki... Ajde dođi malo da slikaš ovdje, da imam nekog živog u kadru. Obično ne. Ja ima, vidio sam nešto samo 13 minuta, jer ja nemaš ništa više od toga ili... Ono što ima na YouTube-u nešto 13 minuta tamo. Ne znam, brat, pita, ej. On... Zabranjeno korištenje naše tribine. Paparaco!